Ej, što nije bilo, što neće biti, pa da čovjek nešto rekne. Čik se zakuni ako smeš. O, Vučko, jebem li ti milu majku i ono sunce što te greje? Zar ne ima de gde da podigneš kuću, no zađe u sred njive? Zar pored onolikog našeg blata, Priboja, Jasikovca, tebi zinulo dupe da podigneš kuću u sred njive? Napunilo ti polje pune čakšine mesa, pa sad možeš i da se posereš u njega. Sigurno bi bio tako debeo da te lug hranio. Ej, kad se setim, kad moja sokola umesi pogaču, pa stavi na sofru, pa se svi okupimo oko te sofre, a meni prosto srce drhti od miline. Au! Ej, Vučko, velika ti glava nosi malu pamet, pa zvrji. Slepo ga gledam, gluvo me zborim. Zborite usta da niste pusta. Milone moj, jesi to ti? Jesam, ali bolje bi bilo da nisam, no što jesam. Što ti je, morate vidjeti, a? A ne gori ti valjda pod nogama? Kako ne gori, jel ti vidiš što ovaj moj Vučko poradi? Šta su radili oni moji? Ma koji on? Koji svi, Milune? Kuće je čovjek od sveta, kuće. Kako kuće? Mimo sveta. Nemoj se dađa bi uzrujavati, nemoj mi. Što, škodit će mi? Ama neće, ali nemoj opet. E, jebem ti materi kad te sveto. A je li, kad si ti umro? Ja, onoma. A šta ćeš? Svaka govna mru. E, pravo kažeš, vola, svaka govna, svaka. Od čega si umro? Ama slagali me, mangupi, da je bolje ova. Rekoše mi, o Nikita, što se mučiš, te ne ideš onamo. Onamo se ništa ne radi, ja tako umro. Lopo pritisko zemlju, a ti našao da se zajebavaš. Ozbiljno te pitam, šta ti je bilo? Moram nečim da se blaži, brate, milu, ne moram, šta ću? Kaži mi šta ti je bilo, čega si umro. Šta mi je bilo? Sve mi je bilo, moj Milune, sve. Godine me stisle, nikog nema mlađeg oko mene, da me malo čemu pomogne i od mene. No prvi u livadu, prvi u njivu. Ako ja stignem, dobro jest. Ako ne stignem, sve stoji, nema ko drugi. Tako danas, tako sutra. A život jedan i kratak, brzo prođe. Babo i ja sami. Ali živom insanu, brate, mnogo treba. I tako ti jedan dan, po trojicama, odem ja u Rašku da prodam neki sir. I vidi, prodado sir odmah. Nađe jedna gospođa, pita mene, pošto čiča sir? Ja kažem, po to i po to. Ona kaže, ajde ovamo, ja za njom ustani, prodado sir. Brže bolje uzmem pare, otrčim, kupim babi opanke, vratim se u pijac. I kad sam bio u sred pijaca, samo srce odrazo. Tako. I babi sa teža. More komšija Svetislav joj greje leđa i ovo njoj prezgodno. Veliš li more da je tako? Jez Boga. Kako joj je drago. Ja odavde ne vidim. Šta? A vidiš li šta poradiše oni moji nagradnici? Neka nije, neka mil. Kako neka? Pogledaj, ostavio sam im onaku kuću, pa onaku njivu, pa onaku livadu. A kome? Bogovićima. Da Bogovići to naslede, da se Bogovići po tome šire. E pa ne dam. Ne dam da se Bogovići šire po mom. Polako, siće i Bogovići. Svi ovde silaze pa će oni. Nema im više gore od dve kuće, brate. Šta? Ne jebe mi mater kad su i oni takvi. Ako se nama nije dalo, njima se sad može, Milune. Šta će? A jeli, šta rade ovi moji? Kako su oni? Šta rade? Pojedoše se, Milune, sve jaki ljudi. Da ti kažem, nikad mira, nikad sloge u toj vašoj kući. E, šta je nekad bila vaša kuća, a šta je sad dočekala?
I da znaš to što Vučko trpi od svoje sinova, to ni jedan od nas dvojice ne bi mogao da istrpi. Ona trojica što su kod kuće, Novak, Zdravko i Krsman, rekoše mi da su u zavadu. A i ona dvojica u belom svetu, bez igde ikog svog, Mijat i Jovo, e oni bi sad tu nešto da dele. Tek da vam dobro nije, šta ćeš? E pa, hvala ti, Gospode Bože, na ovom današnjem daru. E pa, Vučko, stigle te moje kletve. Znaš li ti šta je on od mene radio? Šta, rec? Po 10 dana nije mi dao leba da jedem. Pođe u livadu, ponese hleb sa njim. Pođe u Kraljevo, uzme hleb, stavi u torbu, pa ponese sa njim. Ja gledam, oči mi ovolike. Ja sam ovamo i došao zato što sam umro od glavi. Pa posle narod pita, šta bih čoveče, kaže, što umre Milu? Ama umro bi, Milo, ne ti bez toga, umro bi, aj. Ama ne bi, kad ti kažem, sakatog me pratio na ovaj svet, jel vidiš ovu ruku? Ovo mi on 3 dana pred smrt slomio. Ko da je znao da ti ovde više neće ni trebati, ne? Ruka je moja i hoću da je cela. Slušaj, kad dođe Vučko, brate, vas dvojice o tome raspravite, ja neću o tome više pričati. Aj. Boga, mi ćemo i da raspravimo i neka zna. Čekam ga. Čekam ga. E, sad će Vučko sa mojom perkom. Zajedno će njih dvoje. Pa vreme im je, brate, za smrt. Ako će mret, vreme im. Jes, Boga mi, svi njihovi vrsnici već dođu se, samo njih dvoje. Znaš šta, Nikita? Znaš da ovako nekad kad razmišljam, ja da nisam mrtav, ja bi se sad odmah ubio. A na što, bre, Milo? Ako se nama nije dalo, neka nije, Milone, neka sad, more, pusti to. E, blago tebi, blago tebi kad možda si takav. Šta? Ja, brate, ne mogu. Ne mogu. Da mi je da samo još je dared ustane. Da još je dared siđem pa da uzjaše moga Dorata. Pa da prođem iz onu njivu kad se žanje mlado žito. Pa da neko od seljaka vikne, eno ga Milo Vučetić na konju. I da nekoj mladici zaigra srce, a i nekoj drugoj stidljivoj da opadne pogled izbrdo. Ništa više. Pričali su me, Milune, da ništa više nisi volao na belom svetu, no dobru kaš devojku. Molim te, reci mi, da li su me slagali? Ti što su ti to rekli, ništa te slagali nisu. Pa što tako, Milune, što tako, čovek? Zato što ti nema ništa slađe na ovom svetu, nego prevariti devojku i napiti se rujnog vina. I sve su bile moje. Sve. Sem jedne... Nju sam najviše volio. Koja je to, more, reci? Kako koja, pa tvoja perka. Kaki si nagrdan čovjek. Pa Vučko je volio perku, ti si za Vučka procio čovjek. Amo ne bi mu je ja uzao za načisto. Ja bi je propustio kroz ruke tako 2-3 tek da joj osjetim žensku snagu, pa bi mu je vratio. I šta bi? Perka ostade tebi i ostade Vučku. I ostare, posta baba. Ja joj ne bi dao da ostane. Ama Milune, vodi računa šta pričaš, Milune! Što može nešto da mi bude? Ama vodi računa, Milune, nego što... Ajde, jače, Nikita, jače, jače, ajde, ajde, ništa te ne osjećam, Nikita. Aj, slobodno jače. E, dobro je sad, Nikita. Ha ha ha.
A i vi, kakva ste to čeljad? Niko da i vagne! Šta vam je teško? Ovo je Zdravko. On bi dopustio da ga odnese na njegove oči. Nova, kako bi se nasmeo to toliko. Krsman, taj ne bi ni vidio. Ma ne vredi meni da čekam ni jednog od njih, nego ću ja lijepo negde da nađem pušku i da ga sačekam. Ajde, dosta. Ne bilo veće štete. A i ti, povazdan si u kući. Samo se premeštaš na te stolice, na krevet, s kreveta na stolicu. E, šta bi ti falilo da malo izađeš ispred kuće i da ih pričuvaš? O, ja da ti čuvam piliće. Ja. Pa ja ne mogu da vodim posla o sebi. E, ušam je u nosu. Samo čekam dan kad će da mi ispane. Ja, ja. E, pa otkad je tebe duša u nosu? O, da. O, Simona. Kad baš, nemoj da me vređaš pitanjima. Da je neko drugi na tvojemu vestu, on bi odavno umro. Pridaj, pridaj, gujo. Imaš i ti decu. Doće dan, pa će i tebe tvoji dan. Ako zaslužim, ko ti to me čeka. Pa ti nemoj zaslužiti, ti budi bolja. Ja. Daj mi lečka vode. Mučak, osta voda na stublini. A daj mi lečka vode. Nema. Aj ta zle pokaz dono da ima. Samo ja tegrim za voliku čeljat. E, da. Ostao to bez ruku, znaš. Pa da, Bog da ti otpale. Ja to zato što te branim od Novaka, a? Ma nije. Što te ranim, jel to? Ma nije, nek zato što nećeš da mi opereš košulju. E, pa to ne smijem od Novaka. Pa ti operi kad Novak ne vidi, kad nikad ne vidi. Ja, ja, to da mi decu bolje kuneš, a? O, Simana. Nemoj, molim te. Tebe lepo, Milun, kleo i prokleo. Moje, Simona, umokni, deti. Nisi, valjo, Vučko, eko nisi. Ko? Ti. Pa ja nisi. Ti nisi, valjo. Ja ti nisi. Aj, neka mene. A šta je sa vama? Što vi ne valjate? Ma, ni mi s tobom, eto. Kakav sam bila kad ste me doveli u ovu kuću? Aj, kaži. E, kivila. Kivila. A kakav sam sad? Ništa o mene zdravo nema. A i ovo što se borim i radim, nigde mi se ne vidi. Simana, veselice moje, da li znaš ti zašto plačeš? E, nega, nova prodaje Priboj. Sve će da proda. Deci neće ostati stupan, stopan deke. A ti imaš decu od najlepše ruke. Od najlepše ruke. Majku vam, Vučetićku. Više sam suza prolila u ovoj kući nego što sam vode popila. Ma ne kradi kako zna! Eto, kaži mi sve proda! Šimana, evega Novak. Predoći. Natovar je puna kola sena, od grde ne moš ga ni pogledati, ga ne smiješ. E, suj ga, suj! Neka dok jedan dan taj vrat ne slomi. A kuda li je prošao, kad se ispod groblja onaj put, kaže, da se osuo. Kad je on išao putem, ajkad. A kuda li je onda prošao? Otkud ja znam kuda, kudi svi van do glavije. A šta je sa Krunom? Što ne ustaješ, što ne teraš toku? Eve, sunce izbija. E, sad će Novak da viče. Šta radite vas dvoje, a? Šta radimo, rečkamo se. E, ako. Samo kad ne dam gubiti, A kako ti prođi ispod Kovačevca? Jedva. Da ne bi Nikita i Milona. Odo ja po put. Nisva da se pogrobio. Jesam. Udario sam po dupetu oba dvojicu. A crni Novače, znaš da imam ovu decu. Da mi ne podigoše zadnji kraj. Sa sve kolima i volovima. Odo ja u onu rovinu. Pa kom obojici, kom opanci. A nađoše mi se ljudi na ruki. Nikita diže tako i tako.
A naš Milun? I mladić, oca mu jebe. Bog, s tobom da stupa me. E, pita me Milun za tebe. Kaže, šta radi Vučko, kako je? U Kosto kući čuva Sivan Pilić. A može lako i on da krene naviše, znaš. A čekate, e! Pazi se kad budeš preko praga! S kim si se ti to svadio? Još ni s kim. A morat ću se svadit opet jedan dan. Pa s kim kad si s celim svetom u zavadi? Sa svima iz početka. Ako treba. Je li bre, a što na stoka leži, a? Zato što nema niko da istera, ne mogu ja na sve strane. A gdje je Kruna? Eno je u krevetu, leži. A šta je boli? Pa ne boli je ništa, nego me ne da Zdravko. I kratka je noć bila. Ja. A idi mi je zove. A nemoj Novače, nemoj lepi, skočit će Zdravko. A gdje je bio jutro za skoči kad sam ja još pre zvezde pošao na buku kolac? On čuva ženi tupe Jadrinče. Idi mi je zove. Nemoj, imao dana još... Ajde, ajde, nemoj ja da je zove. Dobro jutro. Dobro jutro. Dok se vi naležaste, Jelka Bogović kokre sa celu šumu. I da smo svi ko Jelka, da bi nam bio kra... Što si ti ne dižeš i ne teraš u stopu, a? Ne mogu od Zdravka. Izjutra ti ne da Zdravko, iz uveče ti se ne da mimo Zdravka, a kuća nije na zemlji, no na dobroj ženi. Dobro, nemo Novače, dej. Čut! Što ti si već dođe onako docka, a? Što docka? Došla si u mrak, s kim si bila? Ja, ni s kim. Jo, mene si našla da lažeš, a? A kad te niko ne vidi, znaj, ja te gledam. Mnogo dobro vidiš. Nije mi lako. Velika mi je muka to. Imam i ja muka. Nije mi meni lako. Hvala, jesu velika. Toliki ljudi. A imaš li ti tvojega čoveka, a? Ja imam. Pa kolika je ta tvoja muka kad je noliki čovek oblažit ne može? Nije mene do toga. No što nemam oko čega ruke da svijem. Evo ako je do toga. Donesi joj Simana kudelju i dve kudeljice vune. Ajde. Ti imaš decu. Vidi Kruno. Ja vrludam. Na stranputicu. A ponekad krenem i ja putem. Nemo da mi se desi. Da zbog tebe ne mogu čoveka u oči da pogleda. Digni ruke od mene, molim te, ima ko će da misli o tem. Koliko mi odbije od obraza, toliko ću ti odbiti od usice. Ima ko će i to. Nema! Oči si mu zamazala i ništa ne vidi. I vidi i zna. Gdje su mu ruke, on za mene da udari! Pa ja nosim njegovu jalovost. I on tvoj. Ti imaš decu. Mnogo šta ja nemam. Vidim ja, poneo te đavo. Daleko mi crkva. E pa ako ti je crkva daleko, molitva nije. Ideš u Jasikovac svaki dan, pa svrati pod ono sveto drvo molitvu i pomoli se Bogu. Spusti se na zemlju, prekrsti se i ostavi što god će. Neku jabuku. Jabuka je rodno drvo. Mladena je odnela blizinu, pa se obliznila. I opleti molitvu tri put, ako li do Boga. Runo. To do noći da predeš, inače kući nemo da se vraćaš. I hoću pre sunca da si u Jasikovcu i sa sunca da si kod kuće. Svi vi ponešto ćete. Dok jedan lep jedemo, ima da je tako! Što lepa grob ubio. O, Zdravko, Zdravko. Nije njemu lako. Gde mu lako pogibe trčeći za njom. Nek dođi vamo da ti prezujem ove čarape, donela sam čist. Dođi.
E nije trebalo da vičeš, aj ko da si ti bolji. Ja nisam ni rođen da valjam. Pa je tako. Nego, dolazila mi je juče Mladena. Naš. Žena plače. Suza suzu stiže, četvorostruke suze lije. Pitanje, šta ti je ženo što plačeš? A ona sasu sve crnje i grče. Te tvoj novak ovakav, te tvoj novak onakav, i ovakav, i onakav, što bre ne ostavi ženu na miru. Kak ide ostavi? E, ima da je ostaviš. Ma ne bi! Ona je rekla, ako si ti nje ne okaneš, ona će tebi da napravi neku nesreću. Ko? Ona. More! Koji je ova ti moje ruke, pa je trčem u zemlju. Ona našla samo boj da bije. A ja više ne valjam. Pred 10 godina nije smeo čovjek putem da me sretne, to je samo duvo neki vetar iz mene. A sad našle žene samo da sade vrgove. Baš je našla s kim će. Ona žena voli svog čovjeka i neće tebe ni da vidi. E, oće! Oće! Ima i mene da voli ako treba. E, pa eno ti Milosija! Ona je žena udovica, bez čovjeka, pa idi kod nje. Ne mogu ja s Dragićem da se guram oko jedne steje. Znam ja. Ti bi teo da si jedan jedini, jel? A pune mi te. A što da mi te pune? Znači, taka i taka stvar. Tako. Aj daj mi nešto da pojedem, pa ti idem da stovarim i duplastim ono seno. Nego, šta bi s Vučkom, a? Vučko, eno ti ga napolju. Cijelo jutro snuje. A u kuću? A, da. Ja mislim da on ovaj čeka ovog krsmana. Što? Gde je krsman? Pa on još sinoć uzija ovog Dorata, evo nema ga noćas i nema ga ni cijelo jutro. A što se ne ženinom i satire onako konja, jebem li mu rujno vino? Znaš šta? Ja njemu ne smijem ništa. A vidim da ga nešto muči, znaš, žalnik. A, ne muči njega ništa. No mučan u pamet, pa samom sebi dušu vadi. Ovamo ne možeš bez nje, ovamo neće se ženi, 35, a možeš nešto misli. O, pa dok on misli, neko drugi će da mu je uzme. Veće more. Vidi on da je ona ne vidjela od njega. O, ne znam, njega kruna zapodeva i on jednako viče, neće se ženi, ne znam. Što krunu to boli? Nemo od tebe govna, unek se ženi! O, nema ti krsmana, sina ljubimca. Doće on, doće! Ajme i dede mu nešto, a? Ne mogu. Da nežda mrežu. Evo to, posla nema ništa. Mogao si barem da se odmoriš. Odmorit ću se ja kad umrem. A, odmorit ćeš se ti pre. Čovjek padne s kruške, pa se odmori. Hvala, pored tebe, meni nema odmora. Jeli? Jeste. A što to? Rekoše mi da prodaješ Priboj. Prodajem. Koga si pitao? A koga sam trebao da pitam, a? Pa ja mislim da imaš nekog starijeg pred sobom. Ne, kažu, u koga je čaša, u toga je molitva. Još sam ja živ. E, to će samo činiti. Polako, polako, če niko ti to ne osporava, polako. Zar ja? Da odem u tu vodenicu, pa da sednem u tu ljudenu, a? Joj, pamtiš li kad si zadnji put ušao u vodenicu? E, prodat ću oni vodenicu ako ti je mukao. Sve ću ne prodati. E, ja smiješ? Slušaj. Sve što budeš prodao, sve će ti se zaračunati na deobi. Sve! Pa nema deobe, hej! Vučko dok je živo, neće se deli, znaš. A njemu sorti nije da mre. Još ćemo mi pre, moj zdravko. A da ti jedva čekaš da me vidiš na vrš sata, ali ja još neću da mre. Neću. Ja neću. Neću. Pa neću, pa to je nekad moglo. Pa druga su vremena sad došla, ja. To se naše milovo omako. Droga su vremena, ne. Novo se ti osim, novo. I ti bi,
da je cijela kuća na tvoja leđa. Joj, ti se našao nešto da mi kažeš. Pa ti ne možeš bre onu jednu ženu da držiš da ti drugi pomažu. E, da. Nije nje, kud bi ti, a? A ona ti je trn u oku, jel? Ajde, ljudski, ajde. Tebi je kamen na srcu. Šta? Opet je to moj kapću, šta? Tvoj. Tvoj. A znaš ti ti čije kamen i čiju zemlju prodaješ? A? Moje. Tvoje? Moje. Gde smo krsmani, a? Pa nisi ti jedini u majke. Nisam jedini u majke. Al sam jedini u njivi. Al sam jedini u livadi. A gde ste vi? Kad si zadnji put ušao u njivu? Kad si zadnji put ušao u livadu? Kad si poplastio, poro, zdenuo, posijao, dono, preno, uzo? Kad? Krsno. Samo kad ga vidim. Ama moj deo je moj deo. Ama neka se ceo svet podeli. I ima da ostanete nepodeljeni. Za jednim astalom. Iz jednog čana kao oči da vadite. A gde su Mijat i Ognjen? Sutra kad se i oni vrate i oni nose deo. Osam godina ima kako ne dolaze. Pusto im ne bilo. Gospoda su i put zaboravili. E pa neće biti. E pa ako nisu da ga zaboravili. Slušaj, Priboj je svijan. Samo moj. Dok ja radim i dok ja plaćam porez. Gde ste vi, majke, u golu? Pa, ako si ti radio, ti si i majke. Znaš li ti, Zdravko, gde si? Ja, Bogu me, na zemlji. Na moja leža, znam, jel? Ja, ono što zaradim u rudniku, gde je to? A ne ono što ja zaradim. Od toga ne možemo ni ti, ni ja, dva puta se posremo. Jel, nemo da zaboravim da sačuvaš i jedan kamen za podglavu. E, da nije Krsmana, odavno te ja zgazim. Ajde bre, i bez Priboja biće, ostaće mi dosta. E, ajde ljudski malo. Ako me ti izgaziš, nemo niko da me zatrpava. Nemo da misliš da može kak i ti hoćeš. Nemo da. Kad isprodajem ovo naše, e onda ću da pređem na ono Bošku. Kad me divljak dao. Jok tebi će. Merilo ti, zemlja je dosta na grobu. Što me stanje ovo ubi? Imam ovu decu, pomisliš nekad na njih? Da će i njima nešto trebati. Šta je bilo? Podaviše nam vuci ovce na stari ovci. Što ne davi ljude, neg ide u ovci. Pa ne misli onih i ti, Zdravko. Koliko? Tri. Ej, jako su! Kad vi pored ovolike popaše, napućujete ovce! Što? Što je Zdravkovoj kruni teško da je čuva? Pa ne može ovan da čuva ovce dok kruna traži đavola. Ima cet samo da se ukorava sa vama! Ne, pa šta, pa nije do ljuče tako oče znam. Šta si htio da kaži, Zdravko? Ajde, lani! Ajde, lani! Ajde, dosta! Ajde da lajemo, da se ne ujede. Smane. Znaš li možda koje su tri? Joj, jebem ti Boga ženskoga, pa ta zapitkuješ više kad znaš kakav si. Puknut će ti srce. Đavovi ovce, nek su čelja živa. I šta ti toliko pereš, nismo posrednji? Kako ko? Simana, ko je oprao onu moju preobu? Kruna. Zdravko, slušaj, ja mislim da Kruna ima koga da pere, mene nemo niko da pere i nikakvi posao da mi čini. Mene je đavola, što? Mogu ja sam sebe da vodim posao. Dobro, nema ništa loše mislim. E, o tom neću mislim. Ja ga sasvim razumijem. Ima on veliku misao i bez toga. A bi te molio, Krsmane, da mi siđeš konja, naš. Možeš valjati da misliš i kad ješ peške. Kon je star, nepotkovan, ti si mlad, obesan, da te satrećeš. Siđi pa misli koliko ti drago. Ajde bre, nemo da ga ljutite. Što ga ljutim? Što ga ljutimo, ja bih rekao da je on pun veselje. A nije mu lako, vidim. O, jelka, jelka, što mu srce izvadi? Ne, našla se jedna i tebe da sad. Ne znam s ko će koga. Mene je u Jasikovcu kreša šuma. Velika je muka i nju oborela. Na onomali?
Pavlici na saboru upitala ova jedna žena Krunu, veli, je li istina da onaj vaš krsman nije ženka tamo? E, naumila valjda da te nakšne. Ajde, ajde, zasviraj pa za pojas podeli. Joj, što nisam mlađi, ja bi znao šta bi sa njom, nego sam se mlado ženio. Čutiš, a? Čutiš? Čuti, bre. Mudro je, a, mudro je. Konj nije star, a i potkovan. Krsmane, sa svija strana je prose, ej. Mija ti zosoja. Prosio je 6 puta. Sinoć ga 7. put odbio. Sve zbog tebe. Prekrutno je to za mene. E, pa ko je do toga? Usitničiš ti, laš. Nije to kamen, moj novač. A šta je to za tvoju snagu, krsmane? Ajde, ajde, ne tupite zube više. Već je njegova vera u nju, novaš u Bog. Evo vam pravo kad. Ajde, ište se da radite, sunce sve sagore, vidi. Dane, dan gubimo. Ajde, ajde. Ja ovdje da zdenem. Sve je na škola. A ti, Zdravko? Ej, malo da jasikovca, pa vidi sad kad je Vuk pojao sve ovce. Miro je li Krunu? E, ajde, ajde. Ja, šta ću s tobom, Krunu, a? Pismen jesi. Ali ne bi ti bilo ništa da odeš malo pokusiš ovom detelju nekod molitve, a? Ta radiš ti si, mana, a? Šta, hoću ovo da pospremim, pa tu vatru, pa da popečujem lepove? Nemo, nemo sad da pečeš te lepove. Kako da ne pečem, diglo se testo, ne mogu novati. Ne, neka testa, neka testa, nego ajde ti misli sad. Samo da krspan pokusi to malo deteline da on izda, ljudi pa ti posle mesi. Aj, izlažte danas iz kuće, napolje pa vetrljajte. E, ako požuriš, srešćeš Jelku Jasikovcu. I nemoj da ljutiš đavola. Poseće celu šumu pa kućemo posle. Aj! Stoji ćut. A oni su za sebe, a ja sam Baška. A vidim ja. Vidim. A ćut. Nemoj s njima da imaš nikakav posle. A čuvaj se Zdravka. Što Zdravka? Rozbio se. Namoči ga ona žena. A reci mi, kako si ti danas? A ne valj. Zaptiva me. Ovdje jednako u grudima i noge mi se krate. Da će Bog. Pa će oči sklopiti. Pa će se odmoriti. Nego, cijelo jutro ću s tobom da razgovaram, pa nikako ne mogu. Šta to? Ma vidiš, ja mislio, nam približava mi se smrt i reš, opet neću sam. Vidiš, ti znaš, slušao si, a ja sam ti pričao da Milu i ja nismo nikako mogli zajedno. I da to, sad kad umrem, ne bi voleo da ne saranite pored njega. Nismo mi mogli zajedno ni u dobru, ni u zlu. I prosto bi ne bilo ako me zakopate u Kovačevac pred njega. Ja ne mogu, neću. Jok. Jok. Pa zato ko veli, porazgovaraj sa njima dvojicom pa me zakopajte u onu livadu na blato. To nije neka zemlja. Šta veliš? Biće kako ti kažeš. I tako misliš, šta će reći ona dvojica, opet ne moš sam, moraš njima zboriti. Ne brini se, zboriću. Ali koliko danas, voleo bi da znam šta oni misle, ja sa njima ne mogu. Za Zdravko zbog one žene, a za Novaka znaš kakvi je, eto i jutro smo se posvađali. A što sad? Šta prodaje Priboj. Priboj? Priboj. A kako misli mene da preskoči? Iz mesta ki sve. Ko ti to reče? Poručio mi je Boško preko jednog čoveka. A ako oni slučajno reknu da ne može na blatu. A ko će da rekne? Pa... E, sam sam kriv. Priboj! Priboj, ti me onda zakopaj bilo gde. Samo nemoj u Kovačevac pred Miluna.
Eto, dosta sam se ja mučio i red je makar koste da, da mi se odmore. Ne možda onaj novak mirat. Pa, ja kad budem umro, vi ćete se sigurno podeliti. To se zna. E, nemoj dozvoliti da te oni podvale. Oće oni, oće oni. A, nego, vidiš, Zdravko Krišom čuva novac za, za novu kuću, a Novak opet uzet će ovo. Pa gde ćeš ti? Da će mi ono stavati. Pa sad da se vrćeš gore. Šta pa? Pa si siglas. Nisu oni mene retali. Pa i Vukovi silaze do Stanilovića. Vuk na Vuka neće. Pa kad bi se oženio, znaš, Boško bi ti onda dao svoje imanje. Šta će? E, evo, meni ni ovo naše ne treba. Pa ja bih rekao da ti voliš ovu Jelku Bogovićku. Voli. E, pa i ona voli tebe. Voli. Kako onda šta će? Da se oženiš, da se zakućiš, da se zarodiš, pa to ti ne gine jedno. Ako moram pod sunce, ne moram pod drugo. Neću da se ženim, nema ništa toga. Pa što, Krsman, nešto? Nije to za mene. Dovoljan je i ovaj jedan Krsman na ovom svetu. Dvojica bi bila previše. Čovek treba najprije da je čovek. A ne ko ja, ko Novak, ko Zdrav. Dobar dan i ovamo. E, zdravo Mile! Zdravo Mile! Živa bila, živa bila Jelka! Koji dobro Jelka! Ja nešto tkem pa dođu da pitam vašu Simanu da mi daj jedno brdo. Je, ona naša su prečesna. Jelka, pa ti kliki voda, a ne staješ? Šta ti radi majka? Eno je osta za razbojem. Jel? A meni proletos kažu, kaže, Jelka ore. A onda mi kažu, jutros, kaže, Jelka krešeš šum. Nemoj to da radiš. Nemoj to da radiš, to nije za žensku snagu. A šta ću kad moram? Nemamo čoveka u kući. A šta ti je s onim bratićem? Pa nije još stigao u snagu. A zašto ti Milka, Miluna nešto ne zapne i ne pomogu? Stigla je starost, ne može ni ona više. Pa dobro, ma može ona, kak i ne može. Jel, udaj se ti. Doći taj dan. A zborite li vas dvoje? A? Zbori. Ako, zborite, zborite. Evo to ja, da vidim šta bi sa Simanom. Simana! Simana! Gde si, Simana? A što ti konj rama? Ne rama. Ja videla da rama. Možda noć, kad ne vidi put. Konj je mesec. Bela noć. Ja sam mislio ti tkeš. I kad tkem, te ne spavam, Krsmane. Jel mu ti to ne daš vodu na izvoru da pije? A zar ti misliš da ja ne želim, Jelka? Ja nisam kriva. Nisam. Ja mogu. Nije do mene. Ja moram da krutim. Ajde, ustavi. Ajde, ustavi. Ajde, vidi, noge mi se bele. Ajde, ne mogu, ajde. Ne mogu, umorat sam, ne mogu. Nisi kriv. Nisam. Kriv si! Nisam! Kako znaš kad tuđu ženu tako nisam? Pa ne znam, eto, ne znam! Ni pod kog više neću da legnem.
tuđi krevet, tuđi jastuk. U oči me gledaj. Ja mogu. Nije do mene. U svakoj brazdi očive rodim po jednog sina. Kako Simana može, a ja da ne mogu, sve žene mogu, a ja jok. Nisam ništa učinila, nisam zgrešila, što onda? Evo je Zdravko, kaži mi ako znaš. O Bože, jebem te u glavu, Bože, jebem ti nebesa. Njega nema. Ništa nema. Samo rupe. Ovolike rupe. Ne rodim li ga do trojice? Neka me zemlja ne čeka. Prekinut ću zvonu u crkvi. Obesit ću se onu molitvu. Ajde, dodo ja na posao. A ti isteraj ove krave iz deteline. Doće krsman da kosi. Čoveku treba ognja ko će vatru u pepelištu da mu drži. Pa smrzni se ako ne može! Krug, gradim ti kuću. Kad je pošao na slav, ja. Dala sam mu 5000. Ja. Lepo sam rekla, na Uroše sin, podaj ovo tetki. On so mi nadao tetki. Šta? Pa nek neko i daruje i tetki. Pa jo, neko daruje i ovo komšiju Radivoja Medara. Ajde, bogati, isto je to kuća, a tetka, a tetka. A valjaće, valjaće. Ja, hoće, hoće. Hoće, hoće, hoće. Crna kruna pustila stopu niz jasikova cave za konopijenu, veša se u molitvu. Ako ju se ne prekine konopac ili si iz korena ne iščupa molitva, opletit će s njom ceo jasik. Kako znaš? Pa sa brega sam gledala, ni čuje, ni tvidi, ni zašto zna ona crna snaga, otkide je i krši s njima grak. A jodo ja, sad ćemo pisati. Od Boga me, ne video, sutrašnji dan! Joj, juče da ubijen ovak. Pa zašto baš morade na to drvo, do ruke, šume? Pa zar na molitvu, zar na Boga? Pa kad je boli? Pa još je nekad nekoga bolelo. Čekaj, ja ne znam sad šta da radim, da idem tamo Vučko ili da čekam ovde. Nauči me. Sedi tu i nema da je otale. Jeste, odbranit će nju krsman, on ko si tamo pod molitvom isto. Krsman? Krsman. Neka, nek se svet ukorava sa vama, neka vidi. Šta ja trpim? Dobre, nemoj, otrče ja, Vučko. Otrče ja. Nikita, Nikita. Blagoš tebi. Ja ne mogu da umrem ki ti o čas. Nego ovako crkavam ki pas godinama. Jaki Bože. Ti možeš. Ti pomozi. Idu. Ide sve pred Novakom. Pa ovako, makar on da je nauči pameti kad... Niko drugi nema. Pa polomit će, neće biti ni zašto čuti. Šta joj grno bi? Nemo. Šta ćemo sad, Kruno? Šta mi izbori smo jutros? Da li znaš? Znam. Pa! Simona, daj mi jedan konopac. Zar
ti je još do krsmana zapadlo, a? Šta ja ovom tebi? Evo, evo! Šta si ti njemu? Znaš li ti zašta? Sad ću otupijem! Evo! Gdje ono što ti dade da opreneš? Evo, sta podvolit mo! Jesi li oprenio? Jesam! Kad pre? Opredni ruke, ona! Šta ti tu radiš? Zašto sam te ja poslao? Mrš! Ti mi krsman, a? Mlad, jak, još ženu tako nije. Misliš? Misliš, on će moći, a? Nema toga na ovome svijetu. Jalova žena, jalova zemlja, ne rađa. Nisam! Što ga onda ne rodiš? Simana, brže malo se. Dobro, ne. Brže malo! Ja, krsman. Nije se on polakomio i na veću lepotu nego što si ti! Skoli su! Znaš li ti šta je uradila? Znam! Joj, ljubi me, nehaj da me drugi biju! Da više nikad nisi tako. Nikad. Boli je! Boli je! Sunce bije iz nje! Pomogli. Znaš li samo koliko je čarapa isprela za one naše golače? To ja ne mogu zaboraviti. Nikad umre. Da čekaš ti te ne vreš! Niki, nije umro bez sudnjega dana. Ima ste, jel? Umreću da ne znam što je moje! Čeko, do sad čekaj. Čeka, čeka! Pa oduži mi se nešto to! Čekanje! A ne mogu živi pod zemlje. Gde si ti da vidiš kako kruna prede? E, ovo je opasnik. Ovo. A jok ti ja. Sve nas je prede. Jedne se o molitu vešaju zbog njega. Druge plaču, treće seku šume. I ko je popio krunu na molitvi? Krsman. Na koga se čeka da je skine? Na Novak. Ko je kriv? Novak. Ko ne valja? Novak! Sa svija strana povika na tebe. Što mene Jelka neće, pa kad je povika, je baš povika. Što ti je ta košulja taka? Nema ko da opere, a ja ne mogu. A nemaš drugu? Ne. Ajde, ajde, idi, skini to, a daću ti Sima na moj. Ajde. Dobro, ajde. Slušaj. Moli me, Vučko. Šta hoće? Nije dobro. Straga umreće, a zakopat ćemo ga u Kovačevac. U Kovačevac, no gde? Pa on ne bi u Kovačevac, on bi u onu livadu na Blatu. A pravim groblje, vr groblje. Ko je to radio pa da radim ja? Ajde, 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 čekaj malo. Od kad je sveta i veka, zna se šta kome pripada. Ko se rodio u kolepu, ko je umro u grob? Ne možemo tako da razgovaramo. Vučko neće u Kovačevac, oće na Blato.
Ja bih rekao da je sve jedno. Pa i nije. Za onoga ko vodi društvo, zgodniji je Kovačevac. Za onoga ko voli Osamu, zgodnije je Blato. Opet bi ja rekao da je sve jedno. Šta je tebi zdravo? Ništa. Kad si mrtav, sve jedno. Pa kad si mrtav, a Vučko je živ. E ne, ga tamo u sobi leži. I neće u društvu ni slama ni smjelo. E, ko on umre, lako će mu zakopati. Samo kad ima ko da ga zakopa. Ne mogu ja s vama. Ja ću da nađem ljude da iskopaju raku na Blatu. Ja ću da ispoštujem njegovu. Da nije čuo da mu umrla Perča, pa bio on s njom. Kažeš? A? Umrla, umrla, a? Danas oko podne, rekoš. A, pa ne zna on za to. Ko da ga je ona držala u životu u sunci. A će Nikita da se obrati. A da će više od našeg Miluna, a? E, a ona opet najviše voljaše našega Vučka. E, otkad je naša majka umrla. A ona se tek danas jedva rastavi sa njim. Volim što si došla. Više no Bog zna šta. Sjedi. Kudi li me narod? Kudi. A kune li? Ne kune. Kune. Čujem, odbila si Mijata. Odbila. Mnogo te voli. A ti? Voliš Krsmana. Obnevidela si. Nije on toliki kolikim ga ti vidiš. Ne nada se u njega, neće onda se ženi. No odzivaj se dok te zovu. Dok je čovjek mlad, krasi ga mladost. A kad ostara, kite ga deca. No da se udaš i da decu izrodiš. Da imaš sutra koga za ruku da povedeš, oko koga ruke da sviješ. Da li me čuješ? Gospod, ti da odgovaraš. Ja ga ni nemam. Ja ga ni jedama neću da reče jelka. Ko to? Krsman. Nije baš je tako krum. Vi. On kad prođe konjem noću kroz selo, on stane pored naše kuće. Ti si na njegovoj, a ja na tvojoj strani. Jel te nekad zagrlio? Jel te poljubio? Jel ti lepu reč rekao? Ma nije ti dao ni šaku trešanja. Kad te voliš, to ne dođe u kuću da te prosi. Dobro znači ja si. Ako neće u kuću, što te ne uvati za ruku i to vede. Mijat može po 7 puta, ovo ne može ni jedan. Čuti više! Ovo ne laži se. Beži od žena kiđava od Krista, sa ženom nije imao posla. A koliko je njemu godina? Ko to može da zna? Sve se danas zna, ništa nema skriveno. Samo on zna kakvi je. Eto, znam i ja. Šta znaš? Da ga voliš?
Ti ga mrziš. Ne mrzim ga, nam je te žal. Krenu, nisam ja za žaljenje. Zamajavate. Čekat ćeš ga, čekat ćeš, a Boga mi ga nećeš dočekat. Truno, Niko Zdravko zovete. Ajde. E, moja ljelka. Ženi treba mnogo ljubavi. Ajde. A šta si ti, jelka, tela? Došla da uzemim malo šećera. Opet! Aj, daj, mama. Daj mi, šta stala, imam posla. Ti se, jelka, navadila, pa malo, malo nešto išteš. A nas je puna kuća čedadi, znaš. Mnogo nam treba. A šećer je skup. Sve je skupo, moja jelka. Nije da je meni žao, nema nemog da mislim o tebi. Ajde, evo ti sad ovo, pa okratim. Ajde. Ajde, uzmi. Šta? Šta uradi? A ko je naljuti? Šta ko je naljuti? Vi šta uradi? Ja malo viknu na nju. Ona mi napravi ovde posao vr posla. A što da vikne? Što da ne vikne? Zato što stalo po nešto dolazi. Pa neka dolazi. Od Dobojkovog sela samo nam ona prak prelazi. A nek dolazi neko ko voli u ovu kuću da dođe. Šta je sad bilo? Pa ima li vas još otud? Šta je bilo? Trpi mi kad sam kriva, trpi mi kad nisam kriva. E. Možda bi ja imam djecu. Jo, deca, deca, deca. Žene kažu ljubav. A ja ne znam ni šta je to. A volku sam djecu izrodila. Kaka ljubav. Kad je on mene treći dan, kad sam ja došla za njega, istuku. A bila sam ja mlada, a on gde je? Po tuđijem ženama. Sama legnem, sama se probudim, tuđeg čoveka ne smijem da pogledam. Nije s meni ni gledalo. Nego tako bi mi bilo i da jest. Mene su mnogi tada. Neki me možda je volao. A njega njih je jedna. Ženi treba nežnost, a on to nume. Moje Zdravko drugačije. E, ali ti to ne umeš da poštuješ. Ne umeš kakva deca. Po strani, po školi. Znam šta sam muke oko njih vidjela, a sutra može biti da me ni jedno ne vidi. To nikad neće biti. Kad završe škole, oni će se ženiti, udavati. Pa će njihove žene da budu gospođe. A ovi muževi će da budu gospoda. Baš će mene neko da gleda. Ti si majka. O, drugi je to svet i vuče na drugu stranu. Krv vuče najjače. Mija ti ognjen su naši, moji. Ne pišu, ne javljaju se. Vučko može sutra da umre, hoće da ih vidi. Nisu svi ki Mija ti ognjen. Krv, kruno moja. Ona koliko vuče. Toliko i razvaja. Nego slušaj. Ti da gledaš onog svog čovjeka. Ti ni ne znaš koliko je voliš. Ali ako je nećeš, pusti je, nek ide. Daleko ne može da ode tu, iza brda do Osoja. I kad se budete delili, ne traži zemlju. Zemlja ti ne treba. No uzni konja. Da noću, u gluvo doba,
kad svi pospe, kad sve nestane u mraku, uzjašeš konja i otiđeš po nju u osoj. Stavi je na konja, uđi joj u nedra i svadbuj, krsmane, svadbuj. Kad svima bude smrkavalo, vama će da svanjava. Ne može drugče. Čovjek mora da živi. U ognju se od ognja niko ne sačuva. Isto vas čeka. Samo što ćeš ti da kopriš ovde, ona tamo u osoju. A što u to da je guraš? Pa voliš je. Zar bi ti mogao da kosiš danas dok se meni razdvajaju kosti pod onom molitvom da ti nije nje? Ona te od zla čuva. I ona će da ga rodi. A ti sad vidi. Jel ćeš da puniš svoje ili tuđe krilo? Imaš ti još vremena. Pa šta radiš, Fučko, stari mangupe? A, eto, stari polagačko. Aj, ukur, aj. A neće te ovamo. A ne moš ovamo. A šta ću, nemam kudra. E, svi tvoji vrstici pomre se, a samo ti osta. A neš imati s kim da mres. E, da znaš, zbog toga mi najgore. Aj, uđi, uđi, komodaj se. Pa, jesi li čuo da ti je umrla Perka? Perka? Ja. Pa šta želiš? Tako je. Nismo mi zajedno ni rođeni. Nemam ti ja kud, moj Boško. Ja vidiš kako godina ponela, a sve to mora neko da pokupi. Havore, neće biti to, nego i Bog dobro kupi, a zlo neće ki niko. Znaću, neko mora da je vaki. E, dobrodošao. O, koji dobro? Zdravo, Simana. Pa kad sam ja dobro dolazio u ovu kuću, pa sad. Ego, Vuka me natirala i opet. E, koja je sad nesreća? A, velika, resio tvoj Novak prevremena pod zemlju na meturi, eto. Šta je sad uradio? A to ću ja sa njim. Nego daj mi malo vode i šećera ako ti nije žao. Kako si ti, Boško? Kako tvoje srce? Poserem ga dobro. E. Slušaj, zato sam došao. Raspustili se, pa nikako doću. Na ono kako treba. Da jeda valja! Na koga tu su ova deca? A ima na koga. Teraše Miluna svi do jednoga. Ne znam šta da radim s onolikom zemljom. Slušaj, Bučko, ti najbolje znaš. Ne smijem ja ništa da reknem. Ne znam. Pa znao bi ja kad bi Novak bio kako treba, ali uzo ga đavo pod svoje. Kad bi se Krsman oženio i privatio toga, on. Misliš? Mislim. Ne mislim. A Zdravko, nerodacki ja. Ma nije sam to. Joj, kuku, mene šta da radim? Koga ja da se uzdam? O tri zla treba da izaberem, šta ću? A znaš kakvu zemlju ima, duša me boli za njom. A zemlja bila, zemlja ostala. Znači, ovaj
čovjek ovdje, a? E, pa ete ti ga, pa ga pitaj. Što si došao? Došao sam da te ubijem. A znaš ti da je meni kuća preko brda? I da ja sve čujem i da ne možeš ti da radim sve što ti hoćeš. Nije valjda, nije valjda dotle došao. Kako nije kad čujem da prodaješ moju zemlju? No šta ću dobro? Ooo, ujače! Ajde, dobro se prevari i ti da dođeš, a? Pa, nigde te nema. A svude me ima, svude idem, svude odlazim, samo vama ne dolazim. Ja, što bar da slabo ide? Pa niste me zvali. Pa kad smo te zvali? Pa kad se nije zvalo, ja sam dolazio, sad kad se svi zovu, oću ja vi mene da zovete, tako. Pomoš Bogu jače. E, nemo da mi prolaziš pored kuće ako neš da svratiš. E, nema on kad. U velikoj žurbi. Što ne svratiš? Da ti popruži malo bleba i soli. Da sutra kad umrem kažeš bio je to čovjek, častnik i solelebnik. Došao sam da vidim što se ne ženiš. Pa neš mlađi nikad biti. Nemo da ga suješ, sad će on. Neš kad devojku. Kako? Jelku Bogoviću. Uuuu, pa zar ona njega gleda? Uako je to istina, to je nešto devojka. Joj, zdravio je majku Miluku. Ovo što Miluka zgotovi, ja ću u braku da jedem. E, kad je tako, produžit ću rok do trojice. Ako se ni do trojice ne oženiš, nemo da me čekaš. Jer moću doći da te ubijem. Od njega ti je lepo. Kućeš lepše. Ceo sred zna za vas. Ne mogu od kuće da se maknem od vaše sramote. Sa svim strana čujem oni tvoji Boško ovako, inako, a dobro nikako. Pa zar ste mene našli da sramotite? Kad sam ja imao obraz i opanke, znate li vi kad je to bilo? Ženi se pa ću ti dati ono moje imanje. Šta je? Nije ti nešto potamano. Slušaj, ogledalo ti je brez para, pogledaj ovoga, pogledaj onoga, pa se na valjanog ugledaj. Pogledaj na mene, pa se na mene ne ugledaj. Ne, ne, a što to je? Pa zato što i ja ne valjam, eto za to. A vi ćete mi oprostiti što se ja ovako pred smrt zajebavam. Ajde, ajde, ujače, pa znam i ja za žalu, ajde. Joj, ja sam ko dete, kako hoćeš, ako dobro hoćeš. E, opet ćemo mi to da sredimo, a? S tobom više ja jo. A, što mi daš, sve sam domina. Ava, ništa ti ne da veliti ovdje ljudi i veliti. Ma morat ćeš mi bar nešto dati. A ja sam mislio da te pomogam da se umešaš među ljudi, a ti nema nekoga da zajebeš nego mene. Nekad je tako onda ništa. Nemo konja da mi diraš! Šta mu je? Ma ništa. Uzijaš ovako konja, noću ide neko. Pa kako ste sad? I uvijek. Da ga niste nešto naljutili? Ma jo, takav mrak. Jo, mrak je, morao bi ja da krenim kući. Šta, neš da noćiš? Da noćim odatle dotle. Ajde, ajde, pa kad si došao noći, umrijeće nam Vučko, pa nek bude sve o jednom trošku. I on te sreće. A i baba mi je sama kod kuće. A, veliš doće mi neko, a? Ne boj se, ne boj se. Pa ja ju jednu imam, eba šta da Kako ne ideš da ništa? Kako ne ništa? Pa turit ćete mi vada jedan kolač u torbu. Simana! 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 U mezdar jedan slavski kolač. Kako je sad slavski kolač? Ja sam ti rekao. Zadasila si i vatre. Ajde, ajde, ajde! E, ja sam ovu ujaka zvao, odlazio mu i računao među ljude. E, sad me nećete zaboraviti do godine za slavu. Slušaj, ako bude živ, lako će. Neboj se ti za to. Ujače, jesi čuo, stigla neka afa u narodu. Ajde. Umiru sve ovi od srca.
Juj, ako je to, dajte novače to po kilče rakije, da ja to odmah prebrinem. Samo da znaš, kad ja umrem, ovaj je drugi na redu. Ne možeš dok se, odmah drugi vuče slavku. A šta sa zemljom? A to tebe voli. Pa da ću ja nekim ti hoće. Pa ja hoću. A ti nećeš sa mnom. Dao bi ti ja ju Zdravko. A ne znam kući ti sutra sa njom. Samo bi ti nadala muku. Na to ti smeš. Pa sve će to na kraju opet bit moje. Joj, blago, ove mijatu što gazi pijam po blatu i špile petle, ne gazi mi metle. Vidjet ću, vidjet ću. Ja. Dobar, izreći da Zdravko pred kuću vidi da će taj veseli mjesec izgrijeva, da se ne srga u mraku neku kračanu pa da mi se svi smiju. Nema ga, nema ga. Joj, što mi ne rekao, sad mi je kuća daleko. Kako ću sad otići? A kolač? Doću ja sutra, za njega, a ovaj mi. Lako ja ću. A ti razmisli. Dođi bre da pojedem nešto da popijem. Da jem, hoću. Da pijem, hoću. Nikim ne branim. Aj u zdravlju. Ajde. Juj, na kiči, dojde se da poljubi ujko u... Šta ti radi kruna, jel? Blago ode mija tu. Šimara! Da si pijam po vlaku. Šimara! Vučko umro. Aj, ljudi moji. Umro Vučko. Šta ćemo sad novati? Daj da ga... Da ga spremimo pa da ležemo. A ujutru da ranimo. No, gdje ćemo, da? Pa šta znam, najbolje bi bilo ovdje. Aj ti Simana, pobriši ovog Simine vrati. Hoću ti reći. Aj, Bog da mu dušu prosti. Bog da mu dušu prosti. Vučko, što si sam, gdje su ti ovi tvoji, mladi ljudi, živi ljudi, pa legli da spavaju, mladi pa im se prispavaju. Što jesi došao? Došao sam da se svadimo, ako imaš kaj.
Vidim, nije ti lako, pa rekao aj malo da te razveselim. Kad je meni pa bilo lakše. I što da mi bude lako? E, moj Vučko, bio si prvi u kući, a dočekao si da si 20. Ne poštuju te mnogo ova tvoja deca. Ali znaš kako si ti mene poštovao, pa to bi trebalo da ti bude lakše. Kako si ti prema meni bio, ja sam prema tebi bio predobar. Slušaj, ja sam se svuda, gde god sam mogu, hvalio kako si ti mene na sam Boži tuko. A tuko si ti mene u mladosti, a ja tebe u starosti. Dobro, ono tako ide. Otac si treba da bije. E, mi nismo mogli zajedno obojica da mladuje. Otac je otac, otac je uvek nekako stariji. Otac ima pravo da bije. Ja mlad, a ti igraš kolo na saboru u Pavlići i gledaš devojke. Šećer jedeš. A ja, kući bos, bez kondura. A na meni ništa celo. Zemlju kupuješ, a ja je radim. A gde si ti? U Novom Pazaru kupljaš šabrove. Ti gazduješ, a ja te služim. Sve mi pamtiš. Sve. Ja i sad idi odade. Pa išao bi ja, ali mogu te ostaviti samo. Od kad sam se rodio, ja sam sam. A nema smisla, sedeo si ti kad sam ja umro. Red je malo ovako da ti pravim društvo. Ništa mi ne trebaš. Takvog me kolevka zaljuljala, takvog nek me motika zakopa. Nego moram nešto da te pitam. A otkud to da ti umreš baš danas kad i pera? Da se ti to nisi malo od mene prepo? I, pa nisam ja više ono ko što sam bio. Ne bi ja i Perka sad, kad nismo onda, mi sad ne bi mogli ništa. A ne smijem, brate, ni od Nikite. Dao si ti koliko ja nju volim. Pa šta si hteo? Ja sam je voleo. Nego što ti nikad nisi bio sin, nikad nisi hteo zajedno. Šta bi bilo? Da bi ju malo samo stisao koliko da joj snagu osjetim, pa bi ti je dao. A ti se naljuti, okrete se na drugu stranu i rasplaka devojka. Ja tebi bi, žavo. Bi! Kad sam se od nje okrenuo, ja sam se od svega okrenuo. E sad to što je život pokvario, to će sad smrt sve da ispravi. Vako, pazi, vako će da leži Nikita. Pa do njega će da leži Perka, pa ćeš vako da ležiš ti, a ovako ću ja. Al da miruješ. Neću ja sa vama u Kovačevac. Nego gde ćeš? Idem na drugu stranu. A Perka? Zbog tebe neću, a ne zbog Perka. Pusti ti mene, opet praviš istu grešku. Drž se ti, Perke, lako ćemo mi za mene. Nego gde ćeš? Na blato. Na blato? Blato. Joj, što sad ne mogu da ustanem, pa da te izudaram da se upišaš sad. Nije ti dosta što si mi upropastio onu najlepšu njivu što si kuću tamo podigao. Nego si pustio da vrane pozobaju sve ono da ostanemo bez hleba. Ti umre, a mi leba ne jedeo smo. Ajde, polaziš sa mnom na groblje. A, pa da mi se poslije ceo narod sme da kaže enega Milun i Vučko opet zajno. Pa otac sam ti. Ne bi rekao. Nešto, majka možda rodi pa to ne mogu da veri. Mi nismo niste vere. Kako to? Pa lepo, oduvek. Oduvek. Ja sam čovek, a ti nisi. Što? Ja kad borim, kikat se kunem. A ti? Ti, kad ti se lažno 9 puta zakleo za tuđi adet. Jesam, iako sam. 9 puta sam se zakleo lažno, od toga pola rimanja imamo. Jesi ti mene tuko? Nisi osjećao. Kad sam ja tebe tuko, nisam osjećao. E, Milune, Milune, kasno je sad. No, da je bilo ranije,
ali zemlja će sve to da slegne. Boga mi, zemlja, ona hoće. Ona vaš hoće. Neće oni doći u kuću. Ko misli, on će doći na grob. Što nema, svojite. Težatak, ljudi rade na sebe. A mi ja tu jognjenu ne javim. A otac? Nisu došli da ga vide dok je bio živ. Ni pisali, ni pitali. Šta je jedno pismo, nije... Ni konj, ni vol. Ajde, šta ti je najveće? Ništa. Prosto sam se izgubio. Šta ćemo i kako ćemo? Sve kako sleduje. On poruči da ga saranimo na blatu. Poslao sam ljude da mu kopaju raku u Kovačevci. Kako si smeo bez mene? Rekao li ja juče da ja to uzimam na sebe? Ja ću da nađem ljude da iskopaju na blatu. Šta radi s ovom grobom? Neko će... I u nju da legne. Nemo, krsmane, vodu da mi umtiš, jedva sam izmislio. Zar da ga položim pored Milu? No pored koga ću? Da je Petko vljadi kraj Petka, a neće ni Petko da ga primi. Zar tebe sutra tvoji sinovi da polože pored Vučka ako ti to ne hteneš? Pored Vučka nego šta? Niti sam ja njemu valio, niti on meni valio. Izjedna smo se svadili, izjedna smo oči valili. Ali ona opet ima da bude vrlo. Odeću ga ja na vrh Martinu breg. Ajde, Zdravko, pomogni. Zdravko. Ja bih rekao Kinovak. Ej, imam ja preča poslano zadušnicama da tražim Vučka po Martinu bregu. E ja ću onda sam! Da ga nisi pomenio! Kući leb ne jede, može danas preko praga. Sutra možete na sve strane, danas samo na jednu. U Kovačevac da saranim ovog čovjeka. Ja sam ovu kuću pravio. Da u nju ljudi dolaze. Da ko dođe na slavu, ni da zavetim. Ali danas nikog nema. Cijelog života nosim i donosim ovu kuću. Prekine mi se snaga. Ne mogu više ako noći vidite. Nosimo ga u Kovačevac. Da jedno vidi deset. Zdravko. Krsmane.
zlo u kamen. A jok u grudi.